gledate, napravio sam polovinom ove nedelje na igralištu u Meševu, koje se uveliko renovira i polako postaje stadion u pravom smislu te reči. Hteo sam da obiđem poslednji trening ekipe pred prvu utakmicu na ovom terenu. Vidim raspoloženje u taboru Meševljena i naravno vidim koliko su odmakli radovi. Što se radova tiče, urađeno je puno toga, ali još dosta toga predstoji. Ovde su neki dan bili ljudi zaduženi za prijem terena, komisija iz profesorice iz Niša, i naložili šta se mora uraditi, šta je neophodno da se urade, da bi se utakmica narednog šestog kola protiv Vlasine mogla ovde odigrati. Što se raspoloženja i stanja u ekipi tiče, ono je dobro, a futboleri i rukovodstvo se nadaju da je konačno došlo vreme za prvu pobedu. Inače, utakmica šestog kola igra se, dakle, po prvi put od kako je Meševo srpsko ligaš na stvarno domaćem terenu u Meševu u subotu 18. septembra od 16 časova. Snimak ove utakmice možete pogledati na ovom kanalu u večernjim časovima.